Maja Marinković sa 16 godina rodila ćerku, dala je rođacima. Maja Marinković krije tajnu, tvrdi komšinica reality zvezde i otkriva kakva priča kruži o njoj. Ja sam se doselila pre par godina, ali neki stanari su mi pričali da je Maja kao mlada sa nekih 16 godina ostala u drugom stanju. Zbog sve patnje koju je imala sa svojom majkom, ona nije htjela da abortira, nego je rodila bebu. Taki je bio očajan. Maja nije bila zrela da odgaja dete, a bebu je ludo volela otkako se začela. Bojao se da ne doživi nervni slom, ako je odvojio od deteta, pa je u pomoć priskočila rodbina koja je ponudila Maji da joj pomognu i da oni odgajaju dete dok ona uči školu. Nekako su je nagovorili. Čula sam da je dete u porodici, svi ga obožavaju, paze, ništa mu ne fali. Maja devojčicu viđa, ali svi misle da joj je to sestrica. Sve je to mnogo teško bilo, ali ispalo je dobro. Dete je uz njih, samo misli da mu je mama druga žena, koja ga je odgajila i voli više nego da ga je sama rodila. A tu je i Maja. Zvuči mi kao turska serija, ali dešava se svašta u životu. Pogreši mlada devojka. Ovo je priča sa srećnim krajem, ali kao u seriji. Eto nove informacije o Maji Marinković.